Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobro jutro, 7 minuta do 9 časova. Mi smo ovih dana najavljivali da ćemo danas imati za gosta mladog gospodina doktora Vladicu Dimitrova, republičkog poslanika ili narodnog poslanika. Meni se to nekako više sviđa. Gospodine Dimitrov, dobro jutro. Dobro jutro. Pa mladog čoveka, kako? Pa dobro, već je to mlad. Ne, nisam više mlad. S obzirom na to, ne, odmah ću da objasnim, s obzirom na to, u ostalom, naši gledoci portala mogu da se uvere u to, neću kažem da sam ja neki parametar za staro, pa onda vi ste mladi, ali ono što mi je drago, ja uvijek to potenciram, kada mladi ljudi i po nekom političkom stažu i životnom stažu uspeju da svojim znanjem, načinom borbe naprave određeni rezultat. To je za mene veoma važno jer mislim da Srbija treba da se nasloni na mladi svet i da polako menjamo brojne navike kako bi išli brže napred. To u svakom slučaju, mada kažem, ja doduše ne osjećam se staro, mada dolaze već mlade i mlađe generacije od mene, i na kraju krajeva tako treba da bude ta smena generacije kod nas, tako reći, izvršena. Mi smo od te stare garde ostavili možda još, govorim sad za Dimitrov konkretno, ostavili znači još par čoveka koji već polako odlaze, dolaze novi, mladi ljudi, na kraju krajeva oni će probati nešto da pomode gradu odakle su, kome živi i kome planiraju da žive. Ali ono što je još na neki način smeta malo, to je da ovi stari, ovi mi stari, nekako držimo se ko pijan plota i slabo ostavljamo prostora mladima da napreduju. Pa to je verovatno normalna borba, ja mislim, znači da i stari ljudi koji su nekad nešto dali, koji su nekad nešto dali, znači jednostavno sebe ne smatraju penzionerima i ljudima koji sad ne treba ništa da rade. I oni naravno znači pokušavaju da i dalje znači nešto daju. Da li su sad u pravu ili nisu u pravu? To je ta neminovna borba između starih i mladih generacija. Ne, oni treba da rade. Oni treba budu tu. Treba budu uz njih. Ne mora da im popuju na sastancima mnogo. Ali da budu tu kad zatreba. Ali da vuku ovi mlađi koji će da voze 160, 180, a ne fića pa 80 na sat. Tačno tako, u nekom idealnom društvu. Da, dobro. Idealno društvo i to je normalno taj sukob prisutan. Bio mi izazov da vas zovem na razgovor, jeste vi veoma racionalan čovjek, čovjek koji, da tako kažem, kad razmišlja i kad kaže ono što kaže, apsolutno nije opterećen bilo čim. To je prvo. Drugo, pojavili ste se u Dimitrovgradu na političkoj sceni u jednom trenutku kada je to bilo jako bitno i napravili dobru situaciju. Evo vas sada kao narodnog poslanika. Ja bih rekao da u toj nekoj vašoj uzlaznoj liniji, kao mladog čoveka koji je stigao do jedne pozicije koja je jako bitna, i o koje možda niste u nekim trenucima kada ste rekli, evo ja sam lekar, specijalista, ajde da uđem u politiku da vidim šta mogu da pomognem. Šta vas je vodilo kad ste odlučivali da uđete u politiku? Kad sam ušao kao mlad čovek, kao lekar specijalista, jer ja sam u politici u politici od 2000. godine, a u toj našoj lokalnoj politici od 2004. godine, kad sam dobio prvu funkciju, bio sam predsednik Skupštine. Ono što me tad vuklo, to je da vidim da li mogu uopšte ja u toj sferi da nešto dam od onoga što znam i da li mogu nešto uopšte da učinim za opštinu Dimitrov, da li će i za mene ostati neka dela. I to je nešto, recimo, ili to je moj prvi znači motiv koji je bio. Ja bih rekao da ste sledili misao Zoranovu u smislu, ajde da vidimo šta mi možemo da uradimo za ovaj narod. Je li tako? To je taj, otprilike, mnoge geslo, od nas je to inficiralo. Znači, da. E onda kad krenete, onda politika zna da vas uzme, da kažem, i neko ostane, neko izađe, ali generalno, znači ja sam očigledno ostao i dalje u politici. Ne kažem da ću se celog života baviti politikom, obzirom da imam struku koju imam, ali tu sam gde jesam i dogod budem ovako prisutan, ja ću raditi maksimalno koliko mogu. E sad, ja neskromno mogu da kažem, znači da iza nekog mog grada ipak postoje neka dela koja se u Dimitrovgradu vide. Naravno, to nije znači dovoljno, niti je to ono što mene ispunjava u pravom smislu reči, ali eto, trudit ću se znači, u narednom periodu ako mogu nešto da učinim. Ja sam kao čovjek ispunjen, ja nemam problema sa tim, ali kažem, znači, kada bi eto, mogao znači, još više da pomognem, bilo bi
zadovoljniji. Srbija se kroz vreme lomila kada je taj neki, kada su političke opcije u pitanju, načini razmišljanja i tako dalje, bili su crveni, pa su crni bili, pa su bili žuti i tako dalje. Sad ne mogu da kažem koje su boje sada, s obzirom na to da se dosta toga promenilo i da je mnoge od onih koji su nekada bili u nekim političkim partijama sada vuklo ono pitanje na koju stranu hoćemo da idemo. To je ovo što vi kažete, šta ja mogu da uradim pa da budem u toj koloni, na koju stranu da idemo, i ono drugo što je protiv toga, protiv toga, protiv toga i protiv toga. Sada razmišljamo o tome gde ćemo, a ne ko smo. Tako je. Znači šta, boje su se izmešale, to je u svakom slučaju. Pa, pogotovo znači, kada je opština Dimitrovgrad u pitanju, to smo pričali i apsolvirali više puta. Pa ja bih rekao i Srbija, i o tome ćemo pričati. Više puta, a i Srbije, upravo ste, znači vidimo kako se znači boje mešaju. Generalno danas je pravilo da je bitno da čovjek bude sposoban i da su potrebni znači, sposobni ljudi, jer Srbija je mala i nema toliko znači, kadrova kao što bi recimo imala jedna Nemačka ili jedna naravno znatno veća znači, zemlja, i treba znači izvući bukvalno znači, svih ljudi koji nešto znaju da rade, znači da probaju da uđu, da kažemo, taj sistem, znači daju svoj doprinos za dobrobit sistema. I to je možda prvi put posle, da kažem, posle 2000. godine, da nema tog striktnog reza između partije, da kažem, da tu postoji jedna netrpeljivost ili jedna mržnja. Postoji normalno i u parlamentu prisutna znači stalna rasprava ili tinjujući sukobi između partija, da pitam, da. ali generalno svako ko nešto može, svako ko nešto zna, svako ko ima određenu sposobnost je tako reći dobio priliku da sebe pokaže u ovoj da kažem novoj vladi, izvršnoj vlasti ili kako god već. Srećna okolnost za Srbiju što je Aleksandar Vučić, njega ističe, prepoznao upravo tu neku politiku da hoćemo napred, da je nama Evropa cilj, i da u njegov tim ulaze sada, evo pogledajte, ima brojnih ljudi koji su bili u Demokratskoj stranci, koji su bili još nekim, da ih ne nabrajemo, od gradonačelnika, pa Vesića, ono ja Trivanka kažem, i tako. To je ono što kažem, upravo on tu pokazao svoju veličinu, da ne, mu nije bilo političke sujete. Tako je, da mu nije bilo znači, bitno koji u kojoj partiji bio, bilo je bitno samo da čovjek bude, odnosno da nije bio lopov, to u svakom slučaju, da je bio pošten i da je sposoban i bukvalno znači okuplja ljude bez obzira iz koje su partije, i to je nešto što se recimo vidi kao razlika u odnosu na dosadašnji period. Vi ste bili u Demokratskoj stranci. Sada u Vučićevom timu ima dosta ljudi koji su iz Demokratske stranke. Ja bih rekao da je to kao selektor, pa sad neću da zovem igrače Partizana jer su mi navijači zviždali i tako dalje. Njega to ne opterećuje jer želi sposobne ljude koji žele napred. Vi ste u datom trenutku, pretpostavljam, videli da je Demokratska stranka u situaciji u kakvo jeste, i onda ste se okrenuli nečemu što bi možda trebalo brže da vodi napred. Možda će jednog dana Demokratska stranka biti ponovo jaka, kao što je bila nekada, ili neka druga stranka, ili radikali, ili ne znam ko, neću da tipujem, ali pokušavam ja da vas tumačim, a nemam pravo da je pretpostavljam, neka takva, nešto tako presudilo u tome da presečete. Možda je u prvom trenutku bilo iznenađenje. Vladica Dimitrov iz Demokratske stranke otišao u SNS. Sad to više nije čudno. Ne, to apsolutno više nije čudno, i na kraju krajeva mnogo su i jer su mnogi veći funkcioneri i iz Demokratske stranke znači došli ili prišli Srpsko napredno stranci, tako da to uopšte znači više nije niti čudno, niti to je ono što sam i rekao. Znači ljudi koji su sposobni su pozvani bukvalno od strane predstavnika, predsjednika Srpske napredne stranke, i svako od nas pruža ono što može. Ja mislim da u jednom trenutku, ako već govorimo o tom trenutku kada prvo ja sam bio tad lokalni političar, i kada se stranka raspala znači, na lokalu, vi sad vidite u Dimitru da Demokratska stranka praktično ne prolazi cenzus. U Srbiji je ne ide na nivou cenzusa, i sama Demokratska stranka i osnivači Demokratske stranke su se međusobno posvađali, razdvojili, i to vi znači, na političkoj sceni vidite. I ja mislim da u ovom trenutku Srpska napredna stranka je više pokret nego partija, ako mogu da to ovako parafraziram. Naime, to je sad ono, u tim godinama znači, će se nešto učiniti ili se neće učiniti. Jer Srbija je bukvalno došla, bila na kolena, i
generalno mi smo i dalje u nekoj krizi i ono što narod, što smo svi bili spremni ili što je narod bio spreman kad je glasao za Srpsku naprednu stranku, za Aleksandra Vučića, a to je znači da bude spreman na odricanja da bi Srbiji bilo bolje, odnosno da bi godine koje dolaze bile bolje, to se sad vidi i bez obzira što se mi možda bunimo ili ne bunimo kao običan znači narod, što su nam plate manje ili nisu, na kraju krajeva za to smo glasali upravo da bi današnjom znači žrtvom učinili jedan korak za bolju budućnost. I to je ono što je činjenica i što se radi i što će se raditi znači ovih nekoliko godina. To što kaže premijer da će naredne godine biti bolje nego prethodne, to bi u stvari bilo ono što bi najlakše bilo za narod, da svaka naredna godina makar malo bude bolja od prethodne, bez obzira što su nam godine takve kakve jesu i što mi, kada bi se uporedili sa nekim zapadnim ili razvijenim znači društvom, smo daleko, da kažemo, do tog standarda, ali ako uspemo da u narednim godinama pratimo bar, kažem, korak po korak i da idemo prema boljem standardu, to će ljudima biti bolje. Ovo je sad period, znači govorim za politički period, kada je opozicija negde na nivou statističke greške, moram da kažem da je to tako, samo da vas prekinem, da li na nivou statističke greške zbog toga što toliko vredi ili zbog ovoga što smo malo prepričali da ljudi razumeju da skidaju dresove i da polako pokušavamo da nosimo dres Srbije? Iz ovog drugog razloga, znači da vam poslanče da ja kažem da neko manje vredi ili ne vredi, nego kažem da je upravo sada na delu jedan znači pokret da probamo da Srbiji bude bolje. I tu ljudi prepoznaju Aleksandra Vučića kao lokomotivu, da kažem, tog, kako se kaže u narodu, on nije gadljiv. Nije gadljiv u smislu da pozove, evo, Jelena Trivan je sad direktor. Tam vam posla. Većina, znači, kad shvatite da u svojim redovima i nemate u nekim oblastima najbolje ljude, negde imate najbolje ljude, negde nemate, znači i nemate problem sa tim da pozovete bilo kog iz nekog suprotnog tabora ili dojučerašnjeg protivnika, ako smatrate znači, da nešto može bolje za Srbiju, i to on radi i to je ono što su ljudi prepoznali. E sad, da se vratimo na lokal, ništa manje, situacija nije teška i po lokalu. Kako se tu profiliše polako situacija? Dole kod vas u Dimitrovgradu je... Pa, slična ili nije slična? Pa ovde u Pirotu, Vladan Vasić je u jednom trenutku u prisustvu nekih ministara iz SNS-a rekao, mi hoćemo potpišemo sporazum sa SNS-om. Eno, u Kragujevcu i Čeda potpisao sporazum, ne znam, u nekim drugim gradovima i tako dalje. Nije li to vreme da se i na lokalu razumemo, da bacimo koplje u trnje, da napravimo neki tim, neku reprezentaciju Pirota, Dimitrovgrada, Pirotskog okruga, da skinemo tu neku svetu srdžbu, jer mi nemamo druge gradove, druge ulice, mi nemamo druge mesta gde živimo, osim toga gde smo. Kako razmišljate o tome? Znači, upravo ste apsolutno. Ja kažem, ja neću voliti, naravno, politiku grada Pirota, ja ću reći da mi samo za Dimitrovgrad. Ne, u principu govorimo, apsolutno govorimo pojavama. Znam o čemu govorite, ali ja mogu kažem, konkretno govorit ću o svom gradu, da smo mi prvo imali nesreću, znači da smo imali, da kažem, dva prekomponovanja vlasti. Kakva da su, znači ta prekomponovanja nisu nešto što je pozitivno, jer, znate, svaka vlast bi trebalo znači, da ima bar četiri godine u stvari da ponudi svoj program i da prosto znači, građani da vide, pokaže. Ma da prosto građani vide znači, da li oni nešto mogu ili ne mogu. Znači, jedan ili dva mandata su u stvari najviše što bi trebala znači, jedna vlast znači, da bi se pokazala u punom svetlu. Međutim, znači, u Dimitrovgradu je bilo ono što je bilo, pa onda krene znači, jedna vladajuća garnitura koja je zamislila nešto, pa onda krene druga vladajuća garnitura koja sad mora znači, nešto drugo da pegla, pa smo sad opet mi došli, to je opet treća neka vladajuća garnitura i tu prosto vi nemate nikakvih razvojnih... A tu nema razvojni, kontinuiteta. Ne samo što nema kontinuiteta, nego vi imate situaciju znači, kada ne možete sada da ponudite bilo kakav razvojni program. Izbori su tu, izbori će biti ili krajem godine ili početkom sledeće godine, to je, dakle, negde u prosjeku za godinu dana. Uh-huh. Za godinu dana vi više nemate mogućnost znači, da nudite bilo kakav program. Vi nastavljate ono što je dobro, sečete ono što nije bilo dobro, ali kažem, neku prepoznatljivu crtu ne može sada nekakva nova vlast. Evo, Vasko Velčev sedo ovde u petak. Ne može neka nova vlast. Znači, da, i upravo rekao, mi smo otišli, došli su neki drugi i ono što smo započeli, ne znam, pokušavao je da kaže da mnoge stvari koje su u vaše vreme pokušavane da se urade, nisu urađene, pa znate, sad evo. A da je nastavljen kontinuitet, da sada bi se neke stvari uradili. Znate koje stvari? Znači, ne govorimo mi ovde ni o socijali, ni o
nekim projektima koji su tada bili i koji su naravno, znači, u to vreme, u moje vreme su ti sklopljeni, da kažem, ugovori o tim investicijama, one su sprovedene u delu u kom su sprovedene, nije ta nova vlast tadašnja zakočila sve to. Međutim, strategije nisu sprovedene onako kako su bile zamišljene. Znači, strategija razvoja opštine Dimitrov praktično nije ni postojala. Da bi vi uspeli, znači, da sprovedete jednu strategiju, kao što sad pravim, znači, samo upoređenje sa ovim, sa republičkom vlasti. Kao što sada, znači, je Vučić u mogućnosti da sprovede ono što je rekao i on sprovodi ovo i mi sad vidimo, znači, da je teško, ali 2018. godine su izbori. Govorim za redovne izbore. Tako je, da. On ima mogućnosti, evo to je prva godina, znači, njegove vladavine kao premijera, on ima, znači, mogućnost, znači, da u roku od 4 godine pokaže da će ono što sada radi i što je možda teško, znači, ljudima i što neki prepoznaju kao dobro, ali neki ne prepoznaju, obzirom, znači, da je pogodilo ljude po džepu, da u 2016. 17. ili 2018. godini pokaže, evo drugari, ja sam rekao da će biti teško, ali evo, to smo radili da bi nam bilo bolje. I evo bolje. E, to je nešto što vi radite u prvoj godini svog mandata. To je nešto što radite, to su te teške, znači, teški rezovi ili ta strateška, da kažem, opredeljenja koja su neminovna, a to je neminovnost za Dimitrov, to što smo mi sad napravili situaciju, znači da smo odložili tu neminovnost za 4 godine, nas će dočekati, znači, 2016. znači posle lokalnih izbora, nas ili neku drugu vlast, sve jedno, znači dočekat će upravo ovo. Dimitrov nema privredu, Dimitrov nema upošljene u tom realnom sektoru, Dimitrov ima veliki broj radnika u komunalnom preduzeću, Dimitrov ima prilično, znači, broj radnika u administraciji. Dimitrov, znači, se nije profilisao u pravom, znači, smislu reči šta on hoće i na koji način misli da se razvija. Mi imamo strategije koje nikad nisu sprovedene, akcijne planove koji nikad nisu sprovedeni, imamo, znači, situaciju da bukvalno presipamo i šupljeg u prazno i da narod, znači, tavori. Kad negdje imamo rupu, tu rupu, znači, zapušimo privremeno, ali ona je i dalje rupa. Da. Znači, vi ništa niste uradili po tom pitanju. E, to je ono što ja kažem, što nije dobro. To je ono što nije dobro, znači, što su vlasti prekomponovane. To nije dobro, znači, ni u izbornom zakonu. Ja ću slobodno da kažem, znači, da izborni zakon Republike Srbije, ajde ne govorim sad za republički zakon, ali republički izbore, ali za lokalne izbore nije dobar. Nije dobar, znači, zakon, izborni zakon za lokalne izbore nikako. Bolji je i većinski sistem i sistem izbora predsjednika opština na direktnog tipa. Ali na kraju kraja možda je većinski sistem, znači, najbolji kada vi birate odbornika u svojoj ulici, u svojoj mahali i kad znate, znači, ko predstavlja vaše interese, a oni onda neke izaberu strukture vlasti. Na osnovu ovoga što ste rekli, nekako moja definicija, nadam se da se slažete, da je potreban politički mir neki u jednom prostoru vremenskom. Tako je. Da bi moglo da se radi. E sad, ako svi pametujemo, a ovaj čovjek napravio neku politiku, konsultovao pametne ljude i tako dalje. E sad, to je jako bitno na lokalu. Turbulencije, gledam babušnice, na svaki 6 mjeseci se ponešto menja. Ne može da se ide napred. Pa onda još nešto. Kad dođu drugi, pera ne valja, dolazi Mika. Kad dođu treći, ovaj ne valja. Neki kontinuitet, neka i kadrovska politika. Mali smo gradovi da bi sad filozofirali i tražili neke. Pa onda iznenade. Ja se samo nadam da će ova vrtelaška da se završi, znači, sa izborima, lokalnim izborima 2016. godine i da kada se uspostave nove vlasti 2016. godine, da neće biti ovoga. Kažem, samo se nadam, iako izborni zakon neće biti promenjen, iako neće ništa biti u suštini promenjeno, iako će biti moguće, znači, nova prekomponovanja, nadam se, znači, da su upravo, da kažem, ovaj ciklus prekomponovanja pokazao je ljudima da je ipak potrebna vlast koja će biti stabilna 4 godine, jer ono što vi govorite, taj politički mir u stvari uslovljava nekakav prosperitet. Ako nemate tog političkog mira i ako sve vreme vi radite na tome da zadržite vlast ili okupirate ili dobijete, znači, novu vlast, vi praktično imate jednu političku borbu u gradu, ali generalno nemate nikakav razvoj tog grada. Evo primjera na vašem. Prošle vas, neka se ne naljete. Ja kažem, Dimitrov, znači, evo sad ćemo raditi, evo, izvinite što... Ne, upravo to, evo, dajem šlagu. Znači, mi da napravimo, znači, nekakvu retrospektivu svega ovoga što se dešavalo, vi ćete vidjeti, znači, da je Dimitrov tamo gde je bio i 2012. godine. Evo, pogledajte cifru koju sam napisao. Znate koja je to cifra? Ja to mislite o budžetu? Eto, 800 miliona. Dakle, sad vi morate da vraćate sve nazad da bi se pravio novi budžet. Ja vam kažem, znači, Dimitrov ima izvršenje budžeta prošle godine od 475 miliona dinara i vi ste pratili budžet opštine Dimitrov, nikad manji budžet opštine Dimitrov nije u izvršnom, znači, odnosno u... Punjenje budžeta. Ne, da. Ili, znači, realizovan. Da, realizacija, mi ga zovem punjenje budžeta. Realizovan, znači, budžet
budžet od 475 miliona dinara, ja ne pamtim kad smo mi bili ispod 500 miliona dinara, a boga mi sam, kažem, dugo već u politici u Dimitrovu. Tako da, kad imate takvo izvršenje budžeta, znači minimalno, a onda napravite budžet za narednu godinu, odnosno plan budžeta od 800 miliona, što bi bilo nekih skoro 80% ili 70% povećanja budžeta, svi smo bili iznenađeni. Koliko je to nerealno. A ovo je budžet bez komunalnog preduzeća. Znači ovo od 800 miliona je budžet, znači samo opštine, znači bez komunalnog preduzeća gdje je još nekih 300 miliona. I mi smo tu nekada otprilike budžet koji je Pirot. A ja sam... Što je daleko od realnosti. Komentarisali su i ljudi ovdje u lokalnom samoupravi. Da. Znate, daleko od realnosti. A, čuo sam od Vaska Velčeva da je valjda tu ubačen i eventualno neki kredit koji je planiran. Pa znate kako, jeste čuli oni, jeste, znači mi smo to čuli kad smo došli već na vlasti, kada smo razgovarali s ljudima koji su pravili te budžete i kad smo rekli, dobro ljudi, znači vi imate ostvarenje od prošle godine od 475 miliona, vi imate prošle godine transfer iz Republike od 3 miliona, ne govorimo o transferu za plate, nego govorimo znači o drugim znači transferima ili transferima drugih nivova vlasti, samo 3 miliona dinara i vi očekujete znači transfer od 350 miliona znači od drugih nivova vlasti ove godine. Mislim, to je totalno nerealno. Ostvarite 3 miliona, očekujete 350 miliona. Nemate ugovore o donaciji, nemate dogovorene, da kažem, projekte, nemate ništa i vi ste znači to planirali. I onda oni, sad govorim znači sa ljudima koji su stvarno znači radili budžeti, koji su stručni, oni su rekli, znate šta, nama su rekli predsjednik opštine, zajedno predsjednik opštine, radite tako, a mi ćemo znači uzeti kredit pa ćemo pokriti sve ovo. E sad... Tako da smo znali da su spremali kredit. Alo? Sutra ujutru krećete za Beograd. Gledao sam malo šta imate na dnevnom redu, grde neke zakone treba da usvojete. Naporno je raditi u posljednje vreme jer Srbija treba polako da se sprema za Evropu, pa onda pakujete nove zakone, a o tome ćemo kasnije. Međutim, u vašem paketu koji se zove Dimitrovgrad, kad krenete za Beograd, koliko toga možete da raspakujete, pokušate tamo da nešto uradite? I kad se vratite u petak da kažete ili da im telefonirate ili pošaljate mail, rekao mi je Vasko Velčev da ste im završili posao oko doma zdravlja. Znate šta? Taj posao oko doma zdravlja... Sad ulazimo u ulogu, polako ulazimo u ulogu narodnog poslanika, što je za mene veoma važno. Ja mislim da je to nešto što je za nas građane jako vraćamo. Bitno. Kad vas vidimo tamo na televiziji, mi kažemo, evo ga naš čovjek. Ne, sad se vraćamo na ulogu narodnog poslanika, znači iz Dimitrovgrada. Da. Do sad sam ja mogao da budem narodni poslanik. Ne, vi ste narodni poslanik iz okruga, ja vas tako doživljavam. Do sad sam mogao da budem narodni poslanik kao narodni poslanik. Jeste slažete da ste narodni poslanik iz okruga? Dobro, mi jesmo iz okruga, ali dobro. Na kraju krajeva ja sam iz Dimitrovgrada u svakom slučaju. Okej, ali tamo ako treba da igramo utakmicu Pirotski okrug. Dobro, naravno, ako treba da igramo utakmicu Pirotski okrug, ja ću biti za Pirotski okrug. Pripadam tom okrugu i to je apsolutno. Preću biti za Pirotski okrug nego za bilo koji drugi okrug, to je činjenica. Dobro. Međutim, kada govorimo o ovome, tek sa rekonstrukcijom dakle vlasti u Dimitrovgradu, ja sam preuzeo mnogo veće obaveze nego što sam imao i nego što mi funkcija narodnog poslanika u stvari i predviđa. Znači, generalno, meni je sad, moram da priznam, problemi lokalne samouprave su mi sad na prvom mestu. Govorim sad konkretno, jer lokalna samouprava kao takva ima sijaset raznoraznih problema. Jel mogu da kažem ovako da ste petak, subota, nedelja i ponedeljak neko ko je u lokalnoj samoupravi, a od utorka do petka ste ponovo njihov poslanik? To slobodno možda kažete i nikad za porodicu. Nažalost, ali ja mislim da će oni izdržati to, ali ni deca ne vidim. Htio sam na kraju malo govorimo i o tome, imate li svoj život? Otkad je znači lokalna vlast rekonstruisana, ja sam bukvalno petak, subota, nedelja, ponedeljak sa ljudima znači, iz lokalne vlasti i mi sad prvo gledamo znači, koji su realni problemi, drugo gledamo koji su načini da bar da bilo koji problem rešimo. Naravno, vi znate, dugo ste u tom poslu, znate znači, da se problemi rešavaju u Beogradu, nažalost. Znači da nažalost. Lokal vrlo malo problema može sam da reši, da su ti problemi gore, da sve lokalne samouprave znači svoje probleme rešavaju gore, da je vrlo teško da dođete na red prvo, a kamoli znači da rešite znači svoj problem, da su kod nas znači evo sad napravit ću samo jednu digresiju, ali primjer. Evo, znači mi od danas radimo po novom zakonu o planiranju izgradnje u smislu danas dozvola. Danas stupio na snagu dozvola. I znači da ćete dozvolu znači izdavati za 28 dana. Znate, Pirot je u stvari, ja mislim, nešto ranije krenuo u sklopu pilot nekog projekta, to je valjda sa naledom.
kao opština, znači koja... Petak je Vladan o tome govorio da smo mi kao spremni za to. Ma i mi smo spremni za to. Nisam siguran koliko su republički organi spremni za to. E, to je rekordist. Evo da vam kažem, znači gde, ja i sad ne vidim, znači da je problem u lokalnoj samoupravi. U redu je, ono što se radilo, znači na 2, 3, 4, 5 mesta radit ćeš na jedno mesto. Dobro, Zorana Mihajlović je nekako bacila sad loptu ovde i rekla, je, ajde takmičite se. Tako, ne, pazite, ona je bacila loptu i sad ja kažem, ja se nadam da će to sve funkcionisati onako kako treba. Ali da bi to funkcionisalo, nisu samo lokalne samouprave u pitanju. Znači tu trebaju, bukvalno, znači, svi sistemi države, znači, da rade u toj, da kažem, pa dobro, jedinstveno. Po juniče je hvala. Ja se nadam, ali vidit ćemo. Mi ćemo smanjiti taj administrativni posao same lokalne samouprave i to je okej. Okay. Međutim, male lokalne samouprave kao što je Dimitrov, pa vjerojatno i Pirot, nemaju taj problem. Mi smo, znači, možda neke papire prikupljali u 2, 3, 5 kancelarija. Nije bitno. Sad ćemo to raditi, znači, u jednoj. Dobro, ali mi imamo taj uslužni centar. Ali generalno u malim, znači, opštinama nije bio problem oko toga šta opština, znači, usluge koje opština, znači, nudi ili ono što opština završava. U velikim gradovima, kao što je Beograd ili kao što je Novi Sad, verovatno su bili problemi i na lokalu. Da. E sad, gde mi imamo problem? Imamo problem, znači, prvo, nerazjašnjeni imovinski odnosi. Nerazjašnjeni imovinski odnosi, znači, državna, u stvari, direkcija za imovinu Republike Srbije. Ja mislim da oni tamo imaju... Katastar nejasan, garantovan. Katastar, znači, je totalno nejasan. Katastar podzemnih instalacija, znači, i ne postoji u opštini Dimitrovac, konkretno. I ne znam u kojoj opštini... Samo su, znači, bogate opštine uspjele da naprave katastre podzemnih instalacija. Da. I tako dalje, i tako dalje. Lepo ćemo mi, znači, to raditi, lepo ćemo mi imati uslove, nego imamo osjećaj, znači, da će opet negdje, znači, izbiti problem. Ovo je dobar korak. Ovo je dobar korak. Ovo je neminovno bilo. Razvlačilo se mnogo. Ovo je dobar korak da mi probamo da radimo po tom sistemu. Onako kako moramo. Jer smo bili bruka, znači, od države da više od godinu dana ne možemo da izdamo potencijalnom investitoru dozvolu. Da. Međutim, sad ćemo vidjeti da li su svi problemi bili tako i da li se svi problemi, znači, na taj način rešavaju ili će morati, znači, dublje da se reše neki problemi koji su bili zapušteni, koji su, znači, bili gurani u zapećak. Vidjet ćemo. Ja kažem, što se tiče lokalne samouprave Dimitrovac, ona će u tom svom delu sigurno odgovoriti novim zahtjevima. Sigurno. Ali vidjet ćemo, znači, kakva će biti koordinacija između republičkih i lokalnih i republičkih organa. Ne, ali znate, sad je, znači, lokalna samouprava i taj šalter jedan, zamislimo ga, znači, tako, da. Znači, kao šalter jedan, je zadužen, znači, da obezbedi apsolutno, znači, sva dokumenta i sad, bukvalno, stranka neće raditi, neće, u stvari, ići od jednog do drugog šaltera, taj šalter će, znači, raditi, ali mi moramo, znači, sad napravimo nekakav mehanizam između lokalnih i republičkih organa, tako, koji će biti takav da republički organi odgovaraju u zatom roku. Vidjet ćemo da će to funkcionisati. E sad, vidjet ćemo da će to funkcionisati. Da li to narodni poslanik može gore da kaže? I gde može da kaže? Ne, to možemo da kažemo bilo gde. Mi kao narodni, mi smo kao narodni poslanici, ne, mi jesmo u prilici bilo gde. Znači, mi smo u prilici i u poslaničkom klubu i po odborima, znači i na samom plenumu da kažemo bilo šta. I u sklopu poslaničkih pitanja, a i u sklopu zakona, znači kad god dođe na diskusiju, znači u parlamentu ili na usvajanje. I mi smo, kao što je Zorana zamislila, znači, ovaj zakon i taj tim koji radi, znači, oko Zorane, mi smo, znači, naravno kao stranka to podržali i očekujemo, znači, da to funkcioniše. Ali kažem, pošto život nije niti projekat, niti crta i život u stvari pokazuje i kada nešto u stvari što ste vi zamislili počnete da sprovodite, vi onda vidite gdje su problemi u realizaciji svega ovoga. Ja očekujem da će biti problema. Ja sam iskren, skeptik sam u nekom delu, kažem, ovo je moralo tako da bude i to je jedini pravi način da mi probamo da rešimo taj problem sa dozvolama, ali ja i dalje mislim, znači, da će problemi negde iskrsnuti i da ćemo mi morati još neke stvari da rešavamo usput. Dobro, ali da postane padne krivica da lokalna samouprava zakasnela? Neće, za naše male lokalne samouprave, znači, kažem, lokalne samouprave u okrugu, mislim da neće biti nikakvih problema. Ajde još jedna spona, mada ima mnogo tih veza, na kraju krajeva život je ovde, a gore se donose zakoni. Tako je. Da, zakon o lokalnoj upravi, lokalnoj samoupravi. Vladan je bio Vasić na naledu kad se o tome pričalo i onda smo mi bili u prilici da neke stvari saznamo. I Kori Udovička je bila, sad je primala i načelnika okruga. Koliko sad vi možete gore da prenesete
nekakva saznanja vaše sreće o tome što ste bili predsjednik opštine, pa materiju znate u prste, neki republički poslanici to nisu, čak nikad nisu ni učestvovali u tome. Tako. Ali u kojoj meri to može da ovaj zakon, ja sam gledao većinu stvari, da pomera život napred i da ubrza život u toj osnovnoj ćeliji napred? Dobro, generalno, samim tim što je ta zakon dugo nije menjan, to je prvo, i drugo, samim tim što je naš problem, što često. Samim tim što se uspostavila ta potreba za nekim promenama, govori znači da negde nešto nije funkcionisalo kao što valja. Mi smo govorili, sad uopšte znači da ne tumačimo ovaj nacrt zakona o lokalnoj samoupravi, govorit ćemo o njemu, vi ste vjerojatno znači nešto i govorili. Da. Ono što će biti zanimljivo meni, a vezano za lokalnu samoupravu, to je upravo zakon o racionalizaciji koji se planira za kraj aprila. Čekao sam da vi kažete, da. Znači, zakon o racionalizaciji... Pa znate šta? Jer evo, hoćete da dam primjer. Ja sam razgovarao sa direktorima javnih preduzeća. Svi poslovali pozitivno, imaju manje, jedni 5, jedni 8, jedni 10. Oni kažu, ovi sad traže još minus 6. Dejan Živković, neću Vladana da pominjem, kaže, i kod nas mi ne možemo zaposlimo, neki to otišli u penziju, neki ovo, tu smo negde na minusu. E sad, ima onih koji su naduvali, a svi će da ga odnesu. Problemi su, naravno, u velikim gradovima, i to vam opet kažem. Znači, ti problemi oko broja zapošljenih su u velikim gradovima. Nisu oni... Tako je. Pa ne može Dimitrov znači, da igra nekakvu statističku... bilo kakav statistički oči znači da ima Dimitrov... Da, kad stigne god, Katil Ferman, taman, stiže taman svuda. Da zaposli apsolutno oči sve. Jeste, ali kad stignu papiri, stižu svuda. Tako je. I onda je. Zaposleni u Dimitrov... I nemamo ništa kažu, protiv. Jel, da li će nas da oteraju? Znači, nemamo ništa protiv. Ali, ma neće nikog da oteraju. Znate kako će to biti? Znači, to će biti, ono što lokalne samouprave muči, to je što, i vezano za ovaj zakon, odnosno za uredbu vlade o zabrani zapošljavanja, aha, to je problem što su stručni kadrovi u pojedinim preduzećima ili ustanovama otišli, a ne postoji mogućnost zanavljanja tog stručnog kadrova. Govorim za stručne kadrove. Jer, znate, vi nikad niste imali, ja mogu da tvrdim da za našu opštinu je tako, a mislim da je i u drugim opštinama isto prisutno, nikad vi nemate u višku stručan kadar. Znači, nije nam stručan kadar u višku. U višku je uvek nestručan, nisko kvalifikovan istražan kadar. U komunalcu znači, otišao inženjer hortikulture, veoma važan čovek. Ne možemo primiti. Ma mi imamo situaciju, znači u komunalcu nemamo nijednog diplomiranog ekonomiste, nemamo znači diplomiranog pravnika, ili sad znači imamo čoveka koji je završio naknadno znači nešto vezano za fakultet. Nemamo inženjera, otišao, znači, ja znam da u komunalcu sigurno ima viška čistača možda ili vozača ili tog nekog niže kvalifikovanog kadra, ali mi nemamo i mi ne tražimo zapošljavanje tog kadra. Mi tražimo zapošljavanje upravo u delu znači, visokih škola, tamo gde su stručni ljudi i koji su neophodni da bi posao mogao da se radi. Mi imamo situaciju znači, da lokalna samouprava, opština Dimitrovgrad, u opštini Dimitrovgrad, znači sva tri čoveka koje su radili u blagajni su odišla. Znači likvidator i računovođa, znači nemamo. Dobro, ali ko trpi? Situaciju... Izvinite, ali ko trpi narod? Korisnici usluga. Znate šta? Ne, nego su pokušali, znači ljudi da se dovijaju na zakone, poluzakonite ili nezakonite načine. Pa smo imali situaciju kad smo došli znači, u opštinu Dimitrovgrad da vidimo da su ljudi iz... Ono, privremeni, povremeni poslovi, ne, neke filozofije. Ne, da su ljudi iz nevladinog sektora, udruženja građana, radili poslove lokalne samouprave. A to jeste kriminal. Ali kad sam ja to pomenuo gori, kad su rekli, pa to je kriminal, rekao sam, jeste, to je kriminal, samo mi recite, kako mi da rešimo taj problem? Doćete dole da budete presen. Kako mi da rešimo taj problem? Znači, ja imam samo dve mogućnosti. Ili znači da na taj način rešavam, ili da ja zaposlim, pa kažete, ti si prekršio uredbu vlade. Pa jesam, ali ja nisam mogao znači da... Dobro, da mi ja sam shvatio da vi ne morate ništa. Da ste vi čovjek koji želi bude slobodan, da ima svoj stav i kad ode gore, da zna, bez obzira ja da li će bude... Od... Samo završim, da li će biti republički poslanik ili ne, kad se vratim u Dimitrovgrad, ja imam svoje radno mesto, ja sam profesionalac i tako dalje. Imajući u vidu sve to, da li vi gore možete bez lake na jeziku da prenesete stavove i da budete u pravom smislu narodni poslanik i sad mene interesuje gde? Na odboru? Nekom usko političkom nekakvom delu, ne znam šta sve toga imate tamo i ovde da diskutujete na prilikom donošenja zakona kad su oni dani kako vi to zovete, za diskusije. I još nešto, ja čak mislim da ne može svako za raspravu, da ne može svako od vas da podigne dva prsta ako nije to dogovoreno na poslaničkom klubu.
Ali može nešto isprovocira Vladicu Dimitrova i da se digne a posle, i da kaže nešto, da posle toga Zoran Babić je neko kaže, alo bre ti, ko ti rekao da govoriš? Ne, ovo figurativno kaže, možda nije tako. Da, ne, ni uopšte. Ali ovo sad otvaramo da mi kad vas gledamo, da znamo da li ste istrčali ili je to u skladu sa dogovorom na klubu. Ne, ovo što vi sad kažete, možda sam ja tako mislio, znači pre nego što sam došao gore, iskreno. Evo ovo što vi kažete. Evo, ja sam očekivao, ja da gledam sednice. Ja sam očekivao da će to biti u stvari, da posluje... Dirigovano. Da, tako je. Ja sam očekivao da će to biti dirigovano, ne u smislu da, ne znam, ti moraš ovo, ti moraš ono, ali generalno zna se ko ovo, ne. Apsolutno će nije dirigovano. Vrlo iskreno. Apsolutno nije dirigovano. Prijave, znači, poslanika za diskusiju, svako od poslanika se prijavljuje za diskusiju. Znači svako od poslanika se prijavljuje za diskusiju, znači kod sekretara poslaničkog kluba i možete da diskutujete šta god hoćete. Logično je da ako... Ne. I da li ću ja govoriti ili neću, znači govoriti, ne može niko mene, znači, da skine sa spiska, znači ako ja kažem ne, ja hoću, znači, da govorim, ne. Bez obzira, znači, da li je rasprava već monotona ili nije. Znači bez obzira. Moja sloboda, znači procena, da li ću ja govoriti ili neću govoriti. To je prvo. Drugo, na poslaničkom klubu mi se dogovorimo generalno u kojem ćemo... Ja pretpostavljam da tamo priprema sednicu, je li tako? Svako znači, od narodnih poslanika se priprema za sednicu individualno. To moram da kažem individualno. Vi tražite, znači imate tamo praktično onu skupštinsku biblioteku koja je ogromna baza podataka. Imate sekretare u ne samo u poslaničkom klubu, znači imate savjetnike, imate ekipu, znači ljudi koji mogu da vam pripreme sve ono što hoćete od materijala i vi sebe pripremate, znači, za diskusiju u toj sednici. Na toj raspravi. I vi imate sad situaciju da generalno na poslaničkom klubu koji je samo nekih 15 minuta do pola sata pre same sednice se dogovorimo načelno u kojim ćemo koridorima, znači, da se krećemo, koji će nam osnovni, znači, ciljevi biti, to je, znači, ipak ima neko... gde stavljamo, znači, akcenat. Da, ima, ali svako može individualno. I vi možete vidite da pojedini, znači, poslanici apsolutno individualno i van da kažem nekog korpusa. Ali se okvir znaju. Ne, van nekog korpusa, znači, ili tih okvira, znači, idu. Nema veze. Znači, ja sam recimo išao van tih okvira kada se govorilo, znači, o medijskim zakonima za nacionalne manjine, jer se nisam slagao, znači, sa zakonom. Ja sam rekao da to neće biti adekvatno, znači, kvalitetno i da se nadam i da sam čak imao, znači, i potvrdu iz Ministarstva, znači, kulture da ćemo imati, kad su nacionalne manjine u pitanju, imati neki podzakonski akt koji će regulisati upravo medije koji su tamo. Znači, ja sam to govorio i u parlamentu, to možete, znači, nađete tamo u onim arhivama. Ono što je sad, pazite, tačno je, znači, da narod gleda najviše plenum, znači, dakle, sednice Narodne skupštine koje se odvijaju u toj velikoj sali gde su i rasprave i glasanja. Međutim, mnogo se veće aktivnosti dešavaju van toga. Prvenstveno, znači, u odborima, tamo gde je svako od nas stručniji nego što, pazite, ja nisam stručan za teme pravosuđa, za teme, znači, ekonomije. Da, ja sam, znači, u odboru za zdravlje i u odboru za ljudska i manjinska prava. Dobro. I u tim, znači, odborima, pogotovo, znači, u odboru za ljudska i manjinska prava... Određuju vas prema struci, prema sferi interesovanja ili vi kažete, ja bih želeo, jeste da sam ovo, ali... Ne, određuju nas generalno, znači, prema struci, prema sferi. Znači, vi napišete tamo još u onom prvom formularu koje oblasti vas interesuju. Tako je, koje su vam, znači, interesovanja, iz kojih oblasti, zna se naravno koja vam je struka i onda, znači, dobijete, da kažem. Pogotovo kad smo mi 136 narodna poslanika, imamo raspodelu u jedan ili dva odbora. Logično je. Znači, ove što imaju desetak narodnih poslanika, njihovi su članovi u 5, 6, 7 odbora. Da. Kod nas je to malo drugačije i, kažem, uglavnom se vezuje za interesovanja, a prvenstveno za struku koja nam je, odnosno, za profit. Da. I sad, tamo u tim, znači, odborima daleko toga i daleko više možete, znači, da radite. A i daleko su više da se odbora? Čujete. Recimo, sutra je sednica prva ova. Kad su sednice odbora? Ranije... Znate kako? Sednice odbora su ovako, zavisne ovako. Jedan deo sednica zavisan je od sednice Narodne skupštine. Dakle, to su sednice, znači, odbora koje se direktno, znači, vezuju za tačke koje su na dnevnom redu Narodne skupštine. Pa mišljenje, znači, koje odbori mora da daju po amandmanima, mišljenje, znači, o zakonu, i to je, recimo, nešto što se uglavnom vezuje za samu raspravu. Dakle, pre nego što se, znači, usvoje amandmani, odnosno pre nego što amandmani budu na dnevnom redu u plenumu, odbori zasedaju i daju svoje mišljenje o svakom amandmanu pojedinačno. Daju mišljenje, znači, o zakonu, i to su matični odbori zavisno od zakona. Druga stvar je aktivnost samih, znači, odbora, nezavisno od aktivnosti sednice.
onda se tada ti odbori se zakazuju, govorim kad su znači, neki posebni kad su, problemi tako je, tako, evo recimo okay. Odbori za zdravstvo zasedali, znači vezano za vakcinisanje, vezano za to su te stvari, a konkretno odbor za ljudski i manjinski znači pravo, uglavnom znači sednice koje radi van sednice, znači skupštine, vezuje za određene datume. Datume, znači borba za ženska prava, ne znam, za prava evo sad ćete deci, u Sjenicu, vidite, rekli ste. Sad idemo u Sjenicu. I imamo mi kao odbor za ljudska i manjinska prava i nekoliko sednica koje održavamo van sedišta parlamenta. Bila je jedna u Vrnjačkoj banji, sad će biti u Sjenici. Ja se nadam da će juna mjeseca biti u Dimitrovgradu. To su u stvari sednice odbora koje su usko vezane za određeno znači, pitanje. Kod nas se nadam da će biti znači, pitanje rada Nacionalnih savjeta nacionalnih manjina, pogotovo znači, u aspektu tih medijskih zakona. To je ono što je meni sad zanimljivo, jer će juna meseca biti praktično najvrelije, obzirom da je to mjesec, samo mjesec dana ili manje od mjesec dana do konačne privatizacije da. Medija. O medijima ću posebno da vas pitam što me veoma interesuje. Ajde još malo, ovo će biti malo škakljivije što ću da vas pitam. Slobodno bi. Mi odavde iz našeg kraja imamo vas, imamo dvojicu iz Pirota, Don Kabanović se vodi kao Dimitrov ili ono više nije? Don Kabanović nije više posljedno. Više nije. Dobro, bila je ranije. Bilo je 10 godina. Ona je celog života bila. Bila je ova radikalka iz Bele Palanke da. I to je bilo sve. Evo šta mi interesuje. Ja nešto nisam, a gledam, ne mogu kažem da upijam ceo dan, ali gledam kad je onako su značajnije teme. Ali nešto nisam video, ajde ove naše pirotske nisam video skoro, ali nisam video da ustanete da branite nekakve pozicije gradova, opština, kada se o nečemu raspravlja, a da vi pokušavate da imali mogućnosti, zato sam vas pitao da li je dirigovano, da recimo nešto vas udari u nerv, a radi se o nečemu, vi kažete, ma čekajte bre, Piro Dimitrov, Babušnica, Bela Palanka, nije tako, tamo je problem to i tako dalje. Nešto, nisam vidio tu neku ratobornost u tom smislu. Znate kako? Je tačno ili nije tačno? Tačno je ovo što kažete. Ja sam znači u početku radio, ja kažem, znači, meni se sad uloga... Jer vi ste donekle, narodni poslanici, odavde sam o vas poslali. Do nekle menja, to moram da kažem, obzirom da sam sad više u problemima lokalne samouprave, jer gledam koji su to problemi. Ja sam van toga bio 2 godine i lokalna vlast je radila onako koji misli znači, da treba da radi. Ja sam i tad njima rekao, ako bilo kakav problem imate, ako mislite znači, da ja nešto mogu da pomognem, vi se meni javite. Oni se meni nisu javljali, ali logično se sad, znači, ljudi koji su sad iz moje stranke ne javljaju, nego su... Sujete, kao što dobro, kažem. Ne, ali nama to smeta. Izvinite, molim, zašto ne bi dva naša narodna poslanika imali ponedeljak, lupam, utorak ili sredu, sat vremena sastanak sa predsjednikom opštine, da sednu, da se pogledaju oči i kažu, e, aj ti nama kaži koji su problemi da mi gore probamo. I sad vi imate, smatrate imate... bi bilo tako? Pa dobro je to. Hoćemo kutom u svetu. Tako je, dobro je to. Evo, ja čak o čemu razmišljam. Da recimo, načelnik okruga, ako sluša, znam da slušaju često. Zašto ne bi, recimo, kao što ima savjet okruga, zašto ne bi imao savjet poslanika sa predsjednicima opštine? Pa da sednete, da se pogledate, da jasno mi je, Petar Petrović, neću da ga pominjem, predsjednik opštine Pirot, ili Jovan Jovanović, predsjednik opštine Babušnici, ne znam ko, sedne ovdje i kaže, ej, Vladice, ej, ajde daj da vidimo gore da izguramo, ovo nam oko drugog ringa stoji, ovo vama stoji oko doma zdravlja, ovo je skroz u redu, pogotovo kad pogledate opštine Babušnica ili opštine Bela Palanka koji nemaju poslanike. Muči se, kaže mi Saša Stamenković koji je iz SNS-a, muči se kako, evo pravomajci su išli, kopali smo rupe na sve strane da se stigne, da Dragan Stevanović nije došao na ovu svečanu priredbu, ne bi dogovorili ovaj sastanak onog dana u ovome. Eto, to je nešto... To je, recimo, ideja koja je sasvim okej. Ajmo timski, evo. Trebate prenesti načelnik okruga. Znači, to ne, ideja ne, koji... vi preneste. Šta ja, ne, ja ću kao novinara prenesti? Ja ću je preneti, znači, nego moram znači, da... Znači, sastanak da progutaju žabu svi, predsjednici opština, republički poslanici... To na savjetu okruga predsjednici opština treba da traže, znači... Pa niste vi ceo život u Beogradu. Ja se slažem s tim. A kažem, na savjetu okruga to predsjednici opština treba da traže i mi smo tu gde jesmo i to vam poslanče. E sad, mi... ako završi poslanik, što vas nije zvao Nebojša Ivanov? To sad sujete, ali dobro, to je sad do samih predsjednika. Ajde, završimo za Pirot i Piroćanci i onda ćemo da objavimo sliku, ćemo stavimo da je ma republički poslanik Petar Petrović. Ma nije nama bitno ovo što da nam neko objavljuje sliku i da kaže ja naši vladice završio ili nije završio. Ali je znači, važno se završi. Naravno da je važno se završi, tako je. Sad gledajte, vi imate tri varijante. Ajde. Od kojih, znači, ovu koju vi pominjete, znači, je varijanta samo za publiku.
Znači kad nešto završavate, varijanta, znači kad mi izađemo na plenumu pa kažemo, znate kako, ovo je ovako, u opštini pa Dimitrov ili u opštini Pirot ili u opštini ovaj, to nije valjalo. Ljudi će tamo znači, da vas čuju, šta vas čuju, znači govorim za plenum, znači Narodne skupštine, ljudi će vas čuju, nije nikakav problem, znači niko nije, nikoga znači neko ne povuči i kaže, ej, to ne smeš da kažeš, to vam posluje, ma smeš da kažeš što hoćeš, iskreno. Ali koji je smisao toga, znači ako ja izađem tamo na plenumu, kažem, osim znači da narod kaže, evo, rekao im je. Rekao im je, ali ništa nije završio. Završava se tamo. Dobro, neka javnost ovi poslovi, čuje. Ovi poslovi, javnost će da čuje. Javnost neka će čuje, javnost čuje, jako tako. Je bitno da čuje javnost. Javnost čuje, mi se vratimo, će podođemo će na lokalni ljudi pa kažem. Pa neka čuje Srbije ponekad. Pa dobro. Ne, Srbija upravo, da čuje da postoji muka negde u nekom gradu za nešto. Mi smo svesni da se problemi, da se problemi znači rešavaju u ministarstvima. I mi smo non stop tamo. Znači kad nas ne vidite, znači da smo na plenumu, znači da nas ima, znači da nas nema u sali skupštine. Posebno da vas pitam. Mi smo u ministarstvima, negde nekog molimo. Nažalost. Znači nije problem, ja kažem, nije problem. Evo vi ova, kako sam ja rekao figurativno, ovaj paket odnese za Beograd, raspakujete i u njemu piše ministarstvo to, da. Ministarstvo to, da. Ministarstvo da. To. Da. Tako. I sad vi imate tamo partnere i u nekim logičnim okolnostima, to bi bilo, opština Dimitrov ima kvalitetne projekte, vi imate sredstva, mi smo oči tu došli da lobiramo za taj projekat jer smatramo da je ovo bolje nego projekat, ne znam, ovoga ili ovoga, jer stanovništvo i tako dalje, tako dalje, tako dalje, kao što znate, znači kako tu ima konkursima. Ali kad imate situaciju, da vi imate projekat, znači, pazite, sad mislim da skoro većina opština ima dobre projekte, a tamo negdje, znači, kod tih partnera, znači, nemate para ili imate jako malo para, onda je problem. Onda, znači, mi izgledamo tamo kao ratnici. Mi se bijemo bukvalno da dobijemo projekat, a oni nemaju para. Oni, znači, pokušavaju znači, da kažu kako ne treba da se... I ko su vaši partneri za razgovor? Da ministra teško naši partneri, ne, nije državni teško, sekretari, ne, pomoćnici? Šta? Gledajte, i to je pogrešan zaključak. Do ministra najlakše stignemo. Jer ministar je kod nas, znači, u skupštini. Znači ministri kad brane zakone. Možete u hodniku. Naravno, ne u hodniku, samo znači u samoj sali u plenumu, znači vi vidite narodnog poslanika na televiziji koji govori, ali van toga znači mi razgovaramo sa ministrom. Naravno, priđemo znači centralnom stolu, dogovorimo se da se posle toga vidimo. Odlično. Nije nikakav problem. Znači ministri nam nisu veličine. To, kao to je dobro, to je generalimo najlakše. To je odlično. Znači ministri nam nisu uopšte znači nekakve veličine koji ne sagledavaju ljude, ne sagledaju narodne poslanike i koji se znači onako klone nas, ne, to vam posla govorimo najnormalnije i to čak i u nekom povišenom tonu, znači ukoliko je to potrebno, nikakav problem nije, znači sa ministrima najmanjeg problema imamo. I onda znači krećemo znači kroz administraciju i strukturu u samom ministarstvu. To je muka živa. Znači opet vam, kao što kažete, najlakše je sa generalima u vojsci, a najteže je sa onim kaplarom ili bodnikom ili zastavnikom ili što god već. Takve situacije kod nas. Jer sad vi imate, mi kao narodni poslanici imamo tu privilegiju da možemo vrlo brzo znači zakažemo bilo kakav sastanak. Pa ne mogu da kažem da ih mrzi da rade. Negde je problem generalno u administraciji. Kao što je znači u lokalnim samoupravama negde problem u administraciji, tako i gore generalni problem u administraciji. Ja kažem direkcije, agencije, ono što postoji u državi, to je nagomilalo, znači sad vi ne znate u ovom trenutku da li je pametno da sve to izbrišete gumicom ili da zaposlite ljudi u tim agencijama da se radi, jer recimo u direkciji za imovinu ja mislim da su predmeti da se mere vjerojatno tonama u težini. I da vi muku imate da dođete na red. Da neko pogleda, znači, dobro, da vidimo. Jer ja gledam, samo opština Dimitrov ima garant preko 20 zahteva u direkciji za imovinu. Jer, pazite, vi imate godinama nerešeno imovinsko pitanje. Godinama pogrešne privatizacije. Godinama stečaje. I svega toga su ostali nerešeni pravni problemi. Imovinski problemi. Nerešeno gomilu problema. Čak i kad imate sutra znači investora, govorim sad, pazite, vi kao Pirot imate tu slobodnu zonu koju ste definisali nekada davno. Mi to nemamo. Mi sad imamo, znači, mi sad definišemo neke zone. Bilo je najave da ćete praviti to nešto. Da, bilo je nekada, ali to je već, to je bilo u moje vreme. Dobro, da. Pa je to propalo posle. Ove, mi sad imamo, znači, nedefinisane, znači, neke zone, neka područja, ostatke iz stečaja, nedefinisan znači stečaj sa stočarem, znači nedefinisan višak stečajne mase, a zemljoradnička zadruga stočar drži prosto vam mogu reći polovinu zemljišta u opštini Dimitrovac. I sad, zavisni sve gore. Mi lako dođemo, kažem, do državnih sekretara, dogovorimo se znači, s ljudima. Međutim, kada krenu problemi znači, da se rešavaju, znači, kada se traže znači, papiri u tom, da kažem, administrativnom... Operativa. Tako, i tu negde dođe do kočenja. I tu je sad muka. I tu sad, znači, mi ponovo, aj sad ponovo, ponovo taj ciklus šef kabineta, državni sekretar,
direktor uprave za ne znam ovo ili za ono, pa ste, vreme prolazi, opozicija kaže evo ovi ništa nisu uradili. To je administracija, znači mi smo u jednom vrzinom kolu s tom administracijom. I sad, tamo gde imate ministra koji je energičniji, operativniji, kao što to pokušava Zorana Mihajlović, onda vi imate znači, neko razmrdavanje u tom sektoru. Tako je, rekle, mora tako dođe. I sad, mi primenjujemo. Možda će biti znači, problemi, ja verujem da će biti, ali nema veze, mi primenjujemo, sad ćemo i vidjeti koji su problemi. Dok nismo znači, došli u situaciju da počnemo da primenjujemo, mi ćemo samo teoretisati o tim problemima. Ovako sad ćemo vidjeti u primjeni šta su stvarni problemi, a šta nije. Da. E tako bi bilo, znači dobro kad bi bilo u svakom ministarstvu. Vi ste u odboru za nacionalne manjine. Kakva je to situacija kad imate sastanke? Znam da je jedno vreme pokušano da se izgura neka priča o ugroženosti te ne znam jednih, drugih, trećih i četvrtih. Znači, realno, ja mislim da u Srbiji nijedna nacionalna manjina nije ugrožena u pravom smislu reči. A da, pa sad ću govoriti znači, samo o svojoj... Bosilegrad jedno vreme duvali su neki vetrovi bez razloga. Pa je u neko vreme, da ne podsjećam, neke bivše da su nastupali na televizijama o Bugarskoj i tako dalje. Nemate, kad ste u nekom zapečku i kad ne znate na koji način da rešite neki svoj problem, a ljudi vas ne čuju, a Beograd vas ne čuje, onda vidite na varijantu, mi smo ugroženi kao nacionalna manjina, računajući da će neko to da čuje u sad nekom sasvim drugom aspektu. I kaže, čekaj, stani, ovi se sad pozivaju, daj da vidimo sad koji su problemi. Ugljanin kako je nastupio. Međutim, to je, znači, odavno već... Tako je, islušana, znači, ploča, priča, otrcana, i to sad imam osjećaj, znači, svako poteže, tu više niko ne obraća pažnje na to. Jer vi imate, znači, ta prava koja su nam data, imamo u stvari... Savete, imamo, znači, pitanja koja autonomno rešavamo, imamo... Generalno kažem, znači, mi više svoja prava ne konzumiramo nego što nam nisu data. U školi se koristi jezik. Tako je, imamo sva ta prava, znači samo ih slabo znači, konzumiramo. Odnosno, sad to zavisi od same organizacije tih nacionalnih saveta ili uopšte korpusa, generalno nacionalnih manjina. Kad bi ja mogao da rešim svoj ekonomski problem na način da kažem da je nacionalna manjina ugrožena, možda bi ja razmišljao o tome. Znači, kad bi ja ekonomski problem mogao da rešim na taj način, ali ekonomski problem se ne rešavaju na taj način. Jer vi ste, znači, državljani Republike Srbije kao što su državljani i u Nišu, i u Kragujevcu, i u Batočini, u Bojniku, znači, i oni imaju iste probleme koje i mi imamo. Kad bi bili problemi, znači, vezani za kulturu, informisanje, službenu upotrebu jezika, pisma, ti problemi stvarno jesu problemi koje bi država morala da reši, ali tamo nemamo mi problem. Znači, taj problem, u stvari, je više problem na samih, kako konzumiramo i koliko želimo, u stvari, mi da sve to izučavamo. Naš jedini problem je upravo to, znači nerazvijenost, nedostatak investitora, privrede i tako dalje, a sve to nisu problemi nacionalnih saveta, oni su isti, znači u svim tim gradovima gde mi živimo. Razumem se. E sad vraćamo se na privredu. Obično ide paljba na lokalne samouprave da malo čini kad su u pitanju investitori, vi ste bili i predsednik opštine, znate koliko je moguće, sad ste republički poslanik, također znate koliko je moguće. A moje konkretno pitanje, koliko je moguće da republički poslanici gore malo prođaraju negde po nekim ministarstvima, da se uguraju u neke redove, pa da umesto investitori idu više po Vojvodinu ili ne znam gde, da malo svrate ka jugoistoku? Nekada... Ajde da podelimo malo tu krivicu ili to, gledajte, to interesovanje. Gledajte, nekada je to možda bilo i drugačije. Nekada su možda mogli ministri, pogotovo znači ako su u oblasti privrede, financija, i da upute nekog investitora znači na određena nerazvijena područja ili tamo gde smatraju ili kod mojih ili tamo gde su nerazvijena, znači pa da nešto probamo da radimo po tom pitanju. Sad mi, pazite, mi već koliko god da to priznali ili ne priznali, mi već koračamo možda čak i nekim najsurovim kapitalizmom. Znači mi idemo, pazite, mi smo sad zemlja znači, koja pokušava da se na tom tržištu, da kažem, radne snage nekako pozicionira. Pa na tom, znači, tržištu radne snage gde neko od investitora gleda, znači, i koliko imate kvalitetnu radnu snagu i koliko je plaćena ta radna snaga, znači, gde imam ja mogućnost, znači, da dođem, da zaradim više nego tamo. Da li ima gasovoda, da li ima puca, da li... Sve to. Vi sad imate situaciju, znači, da investitori idu tamo gde mogu da ostvare veću zaradu. I vi ne možete, znači, ni na koji način sad da naterate ljude da oni napuste Vojvodinu ili da ne uđu u Vojvodinu, nego da dođu, znači, u ruralni deo Srbije i da tamo investiraju. Možete. Jedino, ako napravite znači, nekakvu
ajde mi to zovemo pozitivnu diskriminaciju, zakonsku, pa da recimo ta područja imaju daleko veće, ne znam, subvencije, koeficijente. Nema više toga. Znači, pazite, i MMF nam kaže nema više... Politička davanja nema više. MMF nam kaže nema više subvencije, nemojte više da pričamo, znači gluposti, vi nemate ovaj budžet, vi nemate... Nema ni odakle. Finansije, tako je, a vi hoćete znači, da dajete neke subvencije. S druge strane, znači oni i ti koji su investirali morali su znači da nađu takav ovaj razlog da subvencije pokriju sve one nedostatke koje mi imamo. Znači nemamo gasovod, putna mreža nam je onako kakva jeste. Mi opet imamo sreće što smo na koridoru, mada se on gradi, gradi već se, da, deceniju skoro. I kažem znači da bi se sve to znači nadoknadilo, neko treba da kaže čekaj da vidimo sve to kad stavim znači na papir, tome košta po radnom mjestu toliko i toliko. Ako mi ti daš, onda ja mogu dođem tamo. Ako više ti da, nema više znači država para da da toliko znači za radna mjesta kao da ona upošljava. Tako da, verujte, svodimo se na sljedeće. Od države je zaočekivati upravo ovo što govorim. Koridor, gasifikaciju, nešto što lokalne samouprave ne mogu same da rade. To u svakom slučaju. Tu sad državni projekti, državne strategije, ovaj, ja govorim sad o našem kraju. Znači, za naš kraj put treba da bude znači, gotov, gasovod treba da bude kakva god to bila interkonekcija Sofija, ništa, šta god bilo, znači da dođemo... Samo da stigne, da. Tako je, samo stigne gas. Gas i nemamo mi više tu treću varijantu. Sve ostalo znači su lokalne samouprave. Ali vidjet ćete, znači sve će se svesti na lokalne samouprave. Možda treba... Vraćam se ja ponovno na onu priču i to se pokazalo znači, kao istinitim. Evo, ja sam to govorio 2012. godine ovdje kod vas, evo sad je 2015. godine. Ja sam i tad govorio. Znači, problem tih malih lokalnih samouprava je u stvari da se vezuju za centar, a to je Pirot u našem slučaju, odnosno u našem okrugu. Da zajednički znači s Pirotom nastupamo prema nekim trećim znači ovaj neki licima. To sa simpatijama nisu prihvatili. Ma može znači da mogu da, da misle i pozitivno i negativno, meni stvarno to nije bitno šta će ko znači da kaže i da li će neko imati simpatije ili neće imati simpatije. Ali mi kao opština znači Dimitrov imamo jednu sasvim solidnu znači stratešku poziciju, jer smo na samoj znači ovaj granici. Mi kroz opštinu Dimitrov prolazi koridor, kroz opštinu Dimitrov prolazi železnica i kroz opštinu Dimitrov će u nekoj perspektivi proći ta gasna znači, interkonekcija. To je nešto što je znači što opština Dimitrov može da ponudi nekim investitorima. Opština Dimitrov nema tržište radne snage. Znači opština Dimitrov ima 10.000 stanovnika i koliko god znači vi hteli znači dođe neki investitor, on prvo pita koliko vi imate znači tako je kvalifikovanih ljudi yes. Znači iz određenih oblasti. Mi to nemamo ni iz jedne oblasti. Možemo da govorimo koliko hoćemo. Tu je kraj svega. Da. Znači opština Dimitrov znači jedino može znači sebe znači da vezuje za neku veću znači opštinu kao što je to u našem slučaju opština Pirot, i za koju smo mi timski. Bukvalno razmena radne snage tako je, na kojoj smo mi naslonjeni. Opština Pirot može da ima neke svoje znači, interese oko svega ovoga, znači da približi to tržište, znači granici. To je okružna priča. Tako je. Ma pitanje znači koliko će tu znači Babušnica i Bela Palanka naći svoju ulogu. Ja u to ne ulazim. Ja ne znam kakva je njihova strategija. Ali opština Dimitrov je trebala znači da se veže za opštinu Pirot na uzajamnu ovaj korist. I jedna i druga opština. Da. Poštovanje znači naravno izviri svega toga. Vladice, samo još dva detalja s obzirom na završavamo za 5 minuta. Poljoprivreda i Stara planina. Ima li šanse da je vi gore malo više gurate poslanici i kako nas gore razumeju ti ministri iz tih oblasti? A mi imamo opet, dosta opet, to. Pričamo o brendovima, glava nas boli, a ne možemo, ajde sad ću figurativno kažem, 30 kilo nečega da iznesemo, da izvezemo. Opet se mi vraćamo znači, na isto. Vraćamo se opet znači, na državu, na strategiju države, na ono što država radi, za koliko ima znači, para. Pazite, vi imate znači, strategiju za razvoj Stare planine koja je usvojena. Ali nemate, znači, ja ne znam da su akcioni planovi znači po godinama usvojeni, mislim da nisu, ali vi nemate znači ozbiljne znači investicije ovaj vi ste spremni da diskutujete kad budu te teme. Ja sam spreman znači da diskutujem, znači i dalje tvrdim da država u ovom trenutku nema dovoljno znači para da bi sve ovo da bi svoj deo da bi svoj deo posla znači ona ovaj ispunila. I sad mi se svodimo na neku poljoprivredu koja je stvarno ruralna. Uopšte znači nije to poljoprivreda kakva je recimo u Vojvodini. Naša i proizvodnja i zavisnost od klimatskih uslova je prevelika, znači prevelika zavisnost od klimatskih uslova, znači proizvodnja znači ipak manja nego što bi trebala da bude. Mi je na i sve to je i sve to je znači nešto što je sve to međusobno znači povezano. I sve to znači ono što uslovljava da poljoprivrednik će svaki poljoprivrednik će nam kaže da od toga može da se živi, ali mukotrpno, teško, skromno i tako dalje. Da. Znači vi nemate neke bogate poljoprivrednike. Obećao sam da ćemo da završimo tu negde 15, 10, 10, 10. Evo šta bi vas narod pitao. Gde ste na sednicama? Nema vas prazne klupe. Ja ono što vam kažem. Znači vi imate trenutnu situaciju. Imate plenum, imate odbore koji su u isto vreme, znači kad je plenum.
obično, znači za sedaju oči odbori, imate tematske, znači, sastanke i konferencije koji su prisutni. Vi to možete, znači, pratiti na, samo ne znam, znači, na sajtu Narodne skupštine možete vidjeti, znači, i odbori, sve to možete pratiti u direktnom prenosu. I pogotovo, znači, nas iz, ovaj, da kažem, tih malih, znači, sredina, koji imamo bukvalno na prste navrzano šta sve gde, i u koje ministarstvo sve treba da odemo da pitamo, verujte mi, znači, da sam ja mnogo više, znači, u ministarstvima nego samo plenum. Vaše odsustvo, znam, Toma Panajotović je uvek bio, on je to volio da bude u prvim redovima tamo da sedi, da piše onaj dnevnik, da učestvuje, da sedi pored Čeda Jovanovića i da ima najviše pluseva na sednici. Znate šta, ja, apsolutno, znači, ja sam čovjek koji to nikad nije podržavao. Vrlo prosto vam kažem. Prvo, ja ću u plenum uvek... Dobro, ali su ga pamtili po tome? Ja ne želim da me ljudi pamte po tome, iskreno. Ja ću u plenum, znači, da budem prisutan kad god smatram, znači, da treba da diskutujem, a to su upravo one oblasti koje sam rekao, znači, ljudska manjinska prava, zdravstvo, a pogotovo sad, znači, kada krene zakon o lokalnoj samoupravi, mene ćete vidjeti u tim prvim redovima, znači, za diskusiju. Kada su, znači, oblasti, znači, koje ne da mene ne zanimaju, ali da ja nisam stručan, kao što je pravosuđe, kao što je ekonomija. Alo, što bre ti danas nisi bio? Ili vi znaju gde ste? Prvo, mi smo tamo prisutni. Znači, mi dođemo, pogotovo, vazde, mi smo najrevnosniji poslanici iz tih udaljenih krajeva, iz malih sredina. Tako je. Iz udaljenih krajeva, iz malih sredina, znači, mi smo najrevnosniji, znači, vidjet ćete na kraju svake godine, znači, kada izađe ona statistika koliko, znači, su poslanici, znači, bili u klupama, vidjet ćete, znači, da su poslanici iz tih malih sredina, znači, mi pogotovo iz Pirotskog, znači, okruga, najčešće prisutni, znači, na plenumu, znači, u klupama. Najčešće smo, znači, mi prisutni, znači, tamo, mnogo češće nego što su Beograđani. I to je, nažalost, istina i realnost. Ali tako je. Znači, mi koji smo najudaljeniji, znači, mi smo najčešće prisutni tamo. Međutim, u plenumu, znači, se diskutuje, pogotovo što sada Srpska napredna stranka ima poslaničku grupu koja ima, sama Srpska napredna stranka, 136 poslanika. Prema tome, znači, mi smo podeljeni među sobom, znači, u, osim, da kažem, dva ili tri čoveka koji se praktično ne odjeljuju za sve, ostali, znači, su podeljeni... Su oni određeni za sebe, sve... Pa znate, šef poslaničkog kluba, zamjenik šefa poslaničkog kluba, to su, znači, ljudi koji moraju, znači, da diskutuju, da se javljaju, znači, po svim pitanjima, tako reći. Da se boksuju politički. Tako je, da se boksuju politički. Većina nas, znači, ostali, pazite, imate... Vi ne smete tu da se boksujete politički? Smem, ali... Ako Borko Stefanović nešto kaže... Smem, ali smatram da mi u ovom trenutku, znači, nije to uloga. Kad je Borko Stefanović mene lično, znači, napao, verujte mi, znači, da sam se javio. To možete i vidjeti tamo negde. Da sam se ja svađao, znači, sa njim, znači, jednom. Ali to je, znači, bukvalno sam shvatio, znači, kao lični napad. Inače, politiku samog, znači, kluba vode poslanički predsjednik poslaničke grupe i zamjenik predsjednika vode, znači, tu, da kažem, političku borbu u suštini. Mi ostali, znači, diskutujemo, pogotovo kad su zakoni, znači, u načelu stručno, tamo gde nam je tema, a kada su amandmani, opet može se velikog... I još jedan detalj iz kulara. Ja sam pre mnogo godina razgovarao sa Batićem i Vlahovićem, imao sam neku emisiju istraživačku i čekao ih, sednica bila u toku, ja sam čekao tu u holu, tamo na onom šanku pio jeftinu Coca-Colu i kad se završilo, gledao sam na televiziji, to je bilo rvanje, tuča, prepucavanje. I kad se završilo, ovaj ovoga pod ruku, ovaj s ovim ovamo, ovaj ovamo, ljubimo se i grlimo se. Generalno, to je odnos, znači, postoji međunarodnim poslanicima, osim, znači, onih koji su stvarno zavađeni, koji se vide, znači, gore, znači, koji se lično vređaju i tu... Koji ima krv iz oči. Da, tu nema, znači, nekog odnosa, znači, van parlamenta. To se vidi, znači, da postoji nekakav sukob. Inače, mi ostali, kažem, stvarno nema nikakav problem, znači, dole da sednemo u klubu, bilo, u bifeu, sa bilo kim, znači, od ovih narodnih poslanika. Pa mi sa Pavićevićem najčešće komuniciramo. Iako, znači, kad vi vidite, znači, Pavićević je neki... Strašno interesantan, je poslanik, znači, koji najviše replicira, koji se neče, tako je. Međutim, van toga, znači, mi sa njim imamo sasvim drugi nivo komunikacije. I bio sam dole na ručku, fin ručak imate. Nemamo, to je menza. Dobra je klopa. Tu moram sad da kažem. Dobra je klopa i jeftina. Tu moram da kažem, znači, to je menza i ta klopa koju vi kažete, znači, da je jeftina, to je sad jedan stereotip koji se stvorio, znači, u ljudima da je skupštinski, znači, restoran takav. Mislim sam da da pomenjem, ali ajde malo opustimo za kraj. Ja ću vam reći, bo smo mi imali, naš odbor je, znači, imao sastanak sa urednicima medija. I ja ću vam to reći ovako, da znate i da bi narod, znači, to znao. Prvo, narodni poslanici nemaju nikakvo pravo, znači, na penziju vezano za mandate. Znači, nema ona varijanta, posle tri mandata stiže pravo na penziju. Nije tačno, nikad nije usvojeno to. Narodni poslanici nemaju dnevnicu. Ne postoji, znači, dnevnica, znači, za rad u Narodnoj skupštini. Znači, ne postoji dnevnica za rad u Narodnoj skupštini. Dobro. Narodni poslanici, znači, imaju svoju platu,
koja je najniža u regionu, plata narodnog poslanika kod nas je 68.000 i dobijete paušal od 27.000. To je sve što vi dobijete. I narodni poslanik, znači... Biro je već onak... Narodni poslanik, znači iz Beograda, dobija 68.000 dinara platu i 27.000 dinara paušala i to je sve što dobija narodni poslanik vama iz Beograda. Vama priznaju putne troškove. A narodni poslanik, znači, na primjer, iz Dimitrova dobija ovaj put, znači troškove za put koji je prešao sobstvenim vozilom. Pošto imate znači sopstveno vozilo na kom imate ono... pravdati ili vam dadu toliko i toliko mesečno? Ne, dobijete znači na osnovu broja kilometara. Broja kilometara. Znači, da, i dobijete, puta znači, toliko i toliko. I dobijete znači samo za, za ovaj prvi dan vezanog zasedanja, znači dobijete... Naprimjer, ako je utorak, sljede četvrtak, vi samo utorak dobijete znači pun iznos, znači za... Imate za posljedničke kartice, pa ne morate plaćati putarinu. Putarine plaćamo od prvog, znači sada plaćamo putarine. A sad plaćate? Tako je, plaćamo znači putarine. A one posljedničke kartice, imate, što ste... Nema više, to je bilo nekada, sada više nemate znači toga. I vi imate znači tu situaciju. Drugo, posljednički znači restoran ili bife ili kako god, u stvari restoran, znači je nešto gdje možemo da jedemo. Prosječno, to je znači naravno manje nego što bi jeli u, u nekoj kafani. Znači, prosječan obrok košta 400 dinara, znači supa, salata i obrok košta 400 dinara, naravno, poslanika. Kao u studentskoj menzi. Možete kažete, znači, kao u studentskoj menzi, reći vam reći, košta, znači, ni manje, ni više nego u svim, znači, javnim kolektivima koji imaju. Dakle, Narodna banka, znači, ima svoje, svi ovaj, privrednici, znači, to, imaju svoje menze u kojima, znači, u kojima ljudi, znači, jedu, verujte mi, znači, da ništa mi ne uživamo posebno više prava nego bilo koji ne prava, nego mislim znači ovaj obrok, okay, nego bilo koji radnik. Su pokvarili hranu koji dobije, u odnosu pokvarili na ranije. Su maksimalno. Ja ne znam kako je bila ranije. Ovo super je bilo. Ali mogu da kažem da ovo stvarno liči na radničku menzu. I ja ću vas svojiti, evo pozivam vas da čim dođete u Beograd, srađite znači kod mene u poslanički klub. Ja ću vas svojiti da vidite kakva je hrana. To je bio menza. Sam u tim to je klasična. Ne, sad ću vas svojiti da vidite, znači to je klasična menza. Nemate vi tu ništa posebno. Okej. Okay. I sad za kraj ono što sam... Ali to ljudi ne znaju, ali pazite, ali to ljudi ne znaju. Pa ne, ja zato vas pitam pričali, da ne bude fama neka. Izvijem samo, i kad smo mi prišli s urednicima medija, bili su noći urednici ovaj, glavnih medija u, u Srbiji, kad smo mi prišli s njima i oni kažu, pa znate, ali to morate malo više da promovišete, jer to nama nije zanimljivo, sad mi to prenesemo. Da nije, nama je zanimljivo, znači... A njima je interesantno. A njima je interesantno, da kaže, znači, jedu za džabe. Coca-Cola, jeftina, ovaj... I za kraj ono što sam spitao za početak, od ponedjeljka do petka, odnosno sutra ste već tamo do petka, subota, nedelja, trčanje i tako dalje. Koliko vremena imate za sebe, za porodicu, da izvedete decu, da zovete kumove, da evo, se vidite? Pošto vi sad kažete znači, da sam ja mlad ovaj, političar, a ja... Već, mislim da ste ja sam, čovjek u najboljim godinama, za, ne samo za politiku. A ja se znači već tom nemojte kažete, lokalnom imate politikom godine? Bavim 10 godina. 10 godina to sam znači od 10 godina od kako sam znači na funkciji nekoj mogu da kažem da vapim za tim da u nekom narednom periodu probam da svoje obaveze tako izbalansiram da mogu znači da se posvetim bar delom i porodici. Znači ja već imam decu koje su ćerka je 8, a sin je 6 godina, ja bukvalno ne pratim njihovo odrastanje, ama skoro ni trenutak. A to je potrebno. Vama i njima. To mi je više znači potrebno, imam osjećaj da ovaj da mi je loše znači izbalansirano sve ovo, da će me strefiti znači za nekih 3 4 5 godina, znači da su mi deca porasla, da ja nisam ni video kad su rasla. To je znači jedan moj problem. Tačno je i sad reći vam ovo, žena kaže, pa ti čoveče, svake godine znači bude nešto zbog čega ne možemo, zbog čega odlažemo ponovo ovo balansiranje, znači za narednu godinu. Ne, za narednu godinu odlažemo to. Jer pazite, ja sam tamo znači ušao u nekakav kliše narodnog poslanika, lokalna znači vlast, tu smo bili znači opozicija, radili smo znači opoziciono, tamo gdje su me zvali ja sam pomagao, tamo gdje sam se samo osjećao znači potrebu treba pomolim ja sam pomagao. Van toga znači sam se spremao, ono što sam se spremao znači iz svojih oblasti i neko sam mogao znači da polako znači da podredim odnosno da uredim da, svoj život. Međutim, opet smo došli, znači, opet je bilo prekomponovanje vlasti u Dimitrovgradu, sad znači su novi problemi, sad su to znači ljudi koji, da kažem 90% znači ljudi koji su sad na vlasti nisu nikad bili u toj ulozi. Normalno znači da će njima trebati određeni period znači adaptacije da vide šta se radi, nikad nisu radili u izvršnoj znači vlasti. Treba raditi sa njima. Treba raditi znači sa njima i to je ono što sad vi kažete, znači ja kad dođem znači u petak, znači ja sam već petak, subota, nedjelja, ponedjeljak sa ljudima iz lokalne vlasti da vidimo gdje su problemi, sad su tu sad naslijeđeni novi problemi, šta treba znači raditi na lokalu, a šta treba znači prema republici. Ja sad ponovo znači ulazim u taj ciklus novih obaveza i svjestan sam svega toga, ali se nadam da će u nekom periodu znači da se uspostavi neka vlast koja će to raditi, a da ću ja biti samo neko koji će pomagati.
Ali dobro, vidjet ćemo da li je to moguće. A u sve to treba reći da je Vučić diktira neku trku koja je 300 na sat, tako da ne znam hoće li on dati godišnji odmor. S obzirom na milion zakona, evo sad ove nedelje otvarao sam grdne zakone, treba da... Mi zakone, znači što se tiče same skupštine, skupština svoju ulogu radi. To vam kažem, znači, stojim iza tih reči. Skupština svoj posao odrađuje maksimalno moguće. Znači, ako izuzmete rasprave, ima ih, nema ih. Ako kažemo znači da je većina zakona doneta po hitnom postupku, ali nažalost to su zakoni koji stoje, čekaju i moraju da budu doneti po hitnom postupku. Znači, skupština svoj posao znači, odrađuje maksimalno, kvalitetno. Znači, vi tako, imate izuzetan veliki broj zakona koji su usvojeni, zakonskih rješenja. Sad, ministarstva su opet znači, vezana za ličan kapacitet samog ministra. I njegovih saradnika. Tako je, i njegovih, pa, odlično kapacitet, znači ministra, znači, koji će delegirati svoje saradnike, znači, zavisi i dalje kako će sad podzakonska akta, uredbe, kojim će tempom one biti donošene, jer gledajte, zakon kad se donese, znači ovako sirov kakav jeste, bez tih podzakonskih akata i uredbi, skoro da ništa ne znači. Znate, znači, koje su smernice, ali ako nemate puteve, vi nemate, znači, praktično ni nikakvu kretnju. I sad naravno od ministarstva znači zavisi koliko će sve to biti primjenjivo negdje tamo na lokalu i do tog krajnjeg da kažem korisnika, a to je znači jedan običan građanin koji naravno očekuje od tih zakona znači da ima koristi. Ako bi vas pozvao neko iz Babušnice, Bele Palanke, Pirota da nešto pomognete. Pa ja sam njih zvao znači rekao im ako vam nešto treba, ako ja mogu da pomognem, javite mi se. Evo vidite za znači, nisu oni mene, ja sam njih zvao. Vidite za Hamura 1. maj ako možete nešto pomognete ovih dana. Kad vas zovu daću im broj telefona. Brojice, hvala vam lepo. Želio sam da naši slušalci, posetioci portala čuju kako živi, kako razmišlja republički poslanik. To mi je bio cilj i nadam se da sam uspeo u ovome. Nismo se dogovarali ni o jednoj temi. Jedno 8 puta sam vam slao SMS poruke da budem siguran da ćete doći jer znam da imate brojne obaveze. Tako da prvo zahvaljujem što ste došli u emisiju. Nažalost nisam u prilici još uvijek da napravim kontakt sa još nekim vašim kolegama, mada bi mi bilo dobro, ali smo slikovito mogli da razumemo kakav je život i na koji način radi i razmišlja jedan republički poslanik. Dres poslanika mi nije bio apsolutno važan. Mnogo vam hvala. Kad putujete sutra? Rano ujutru, u pet. Kolima, sam? Sam. Tako je, svaki put. Svaki put isto. Dobro, za koga navijate? Sad ćemo se sukobiti. Za koga najem za Partizan? Čestitam na pobedi. Stignete gledati utakmice na kraju? Vrlo redko, vrlo redko. Nekada sam to stalno pratio. Dobio poslanik preko veze neku kartu džabe? Ma prvo, znači, ja mislim da je sve to ukinuto. Mi nemamo više nikakva prava, iskreno kažem. U odnosu znači, na druge ljude. Prevoz kroz grad? Jedino na gradski prevoz nije ukinut, to je donekle dobro. Bus plus. Bus plus, znači nemamo te bus plus znači, kartice. Inače, sve ostalo je onako kako... Toma Panjotović je bio u onom hotelu. Počinimo či da živimo koji svoj narod. Tamo kod... Kažu ovako. U kom ste hotelu? Kažu ovako. Obično sam u Unionu. Kažu ovako. A Union ste? Pa najeftiniji nam je. Kažu ovako. Nekada se znalo ko je narodni poslanik. Pričaju ovi ljudi stari se skupači. Pa se znalo. Pa kad dođete, znači, ne znate šta radite, i kad dođete, znači, čak i pogrešnim smerom, znači, u određenu ulicu, vi onom, kaže, policajcu se obraćaju. Bili ste zaštićeni kao beli medvedi. Pokažete, znači, poslaničku karticu, on zaustavi, znači, saobraćaj, znači, da narodni poslanik može da prođe. E, to je bilo pre 20 godina. Znači, u vreme najvećih kriza, znači, to je bilo tako. Sad, vi kao narodni znači, poslanik, bukvalno imate preživljivati znači sve što preživljava običan narod. Možda je to i dobro. Možda je to i dobro. Ne, znači. Ne ide, mora da se nađe balans. Ali hoću da kažem znači da to znate. Nemamo nikakvih privilegija u odnosu znači, Ni karte za derbi, ni karte za koncerte, ni karte za utakmice. Nemamo apsolutno znači prećete vi meni da nađete kartu nego ja vama. Onda vaš sledeći put gledamo košarku zajedno. Dobro, hvala puno, evo ruk. Prijatno. Prijatno.